I pozdrav svim ljudi, Elnos Pomin Gamingu, danas igramo sam na Balkan School serveru, kao što možete vidjeti imam 583k i kola su mi tu negde, ali sad ćemo da radimo prezentaciju posla vozač betona, to je dostavljaš betona, to što ja tu radim. Ja tu radim, evo ga ovdje, zato što mi je to odmah pored kući. Onda, samo da vidim gdje mi je auto. One. Aha, dobro. Vamo je gore. Evo, čisto da vam pokažem i auto. Kako izgleda. Evo ga ovdje. To je moj auto, taj crni. A nije loš Nebula, dobar je. Za prvi auto, eto. A, oprati, vani hop, da. Ništa, idemo mi na prezentaciju posle. E, pa ovdje, tu se zapošljavate, znači ovdje je ovo žuto. Posao, ja sam već zapošljen, valjda. Da vidim. Yes. I onda ulazi tu ovaj kamion, oprava vam ne treba jer dostavljaš betona, nema opremu za to. Dobro. Pali se bre, šta je ovo? Dobro. Kucate provera, to se radi na svaki posao. I onda vozi beton. Ovako. I samo se čekaju da se mešalica napuni. I onda ovamo. Samo da se ja okrenem. Ovako. I onda idemo u Sarajevo i to istovarujemo i vraćamo se ovamo opet. I onda ne znam, radit ću sigurno još neku prezentaciju, još nekog posla, vidjet ću koju. Kog posla, bus vozač, verovatno svi znate. Tako da, eto. E da, hvala vam na 17.000 pregleda, sve ukupno što imamo. U 17.000 stoji nešto i za 400 suba. Znači, stvarno je ekstra. To, a idemo mi dalje sad. Samo što jače idemo napred sa subovima i pregledima. E pa, idemo sad ovamo prema Sarajevo. Znači, ne traje uopšte dugo posao, najbolji je za početnike, tako da. Tu odmah blizu imate rent. Ja sam rentovao kuću za $250, nije 500. Nego 250 i to mi je to ekstra. Imamo, valjda ne znam koje, 12 ili je li tako, ne, tako nešto, nemam pojma. Valjda, čekaj, da ovaj, ako je da, čekaj da otvorim ja prozor, ako trebam ja da predam dokumenta, ne trebam. E, idemo. Idemo ovamo desno, već sami vidite. Sam ga udario. Mogu sad da se prevrni da me psuje kao ništa. Ali dobro, to mu oduzima par ako me psuje. Meni je zato oduzeli 5.000, nemam pojma koliko su mi oduzeli. Samo znam da su mi oduzeli pare za psovku. Mada, 580.000. Dobra je to suma, ali treba još novce da skupim i onda da kupim neku kuću, da ne rentam više, nego da kupim. A live samp će da bude. No dobro, ja idem popodne u školi, pa mi to stvara probleme i za snimanje i za live-ovanje. Ja ne znam, vidjet ću. Tako je sad, ovdje da se isprazni i onda se vraćamo u bazu. Znači, mnogo je jednostavan posao. Najbolji je za početnike koji igraju, to sam već rekao. Znači, ja realno novi posao sam uspio da skupim nekih 16-17 hiljada za nekih pola sata.
pola sat sam ovako vozio, možda i sat, ne, manje, manje. Pola sat, 25 minuta sam skupio oko 16-17 hiljada i potrošio sam pare za gorivo za auto i za dozvolu za ribara. Probao sam ribara, ne sviđa mi se posao uopšte. Jer ima čamci, ima to sve, ali treba mnogo, znači, da se radi, a ovo 3000 dobijete, brate, za... što pređete u Sarajevo, odete ovamo i vratite se u Beograd. To dobijete, a ovamo morate da pecate ribu, da čekate dok se upeca, pa... I ne sviđa mi se posao uopšte. I onaj dostavljaš produkta i to sam probao isto. Ne sviđa mi se baš nešto. Ali, nema veze, ću da napravim još neku prezentaciju nekog posla, možda, ne, Farmer vjerovatno znate, mada ovo je samo epizoda malo za opuštanje, skupljam pare, nije neka prezentacija, nego samo da skupljam pare, mada kratku prezentaciju sam uradio, nešto malo. E pa, a dobro ide ovaj kamion, e sad ćete vidjeti kako ga cepam 140 kroz grad. Da, zadnji klip Clash Royale ima 1000 i nešto pregleda i spremamo ogromno otvaranje, znači čestova, bit će brutalno otvaranje, možda čak i jedno većih na Balkanu, zato što imamo dosta čestova, neću ništa da otkrivam i to je sve na našem akauntu, što je neverovatno i sami ćete da vidite koji su to čestovi kad napravimo to otvaranje. A otvaranje će da bude za nekih možda nedelju, dve, pošto treba da iscajpamo još čestova i bit će ono ekstra. E sad, da vidim samo koliko traje epizoda.